pritom, pre povrede nisam nikad igrao košarku. Naš invaliditet nije naš identitet. Naš identitet je ono što mi pravimo u životu, šta stvaramo u životu i šta doprinosimo u životu. Ja sam bio u šoku, ja sam bio fasciniran koliko sam ja osobe sa invaliditetom u stvari video u tom malom gradu. Radujem se što je dete mene primetilo. Njegova majka uzima glavu i okreće i kaže nemoj to da gledaš. I on sada kada ode u grad sa mamom i tatom i kada vidi nekog u kolicima, mama, evo ima isto kolice kao Žeže. Poslušaj moju priču. Poštovani slušalci, dobrodošli u podcast Poslušaj moju priču. Ja sam Milica Otić, studentkinja 2. godine novinarstva na Fakultetu političkih nauka i osoba sam sa invaliditetom. Posle pretrčanog 10. kilometra znala sam da je bilo vredno borbe, suza, znoja, nespavanja, možda neverovanja i mene i mojih roditelja, ali suštinski kada čujete sve ove priče i mojih narednih gostiju, shvatit ćete da zapravo sve ima smisla i da je sve bilo vrijedno i da se sve nekako desilo s nekim razlogom. Moj nedeljni gost Željko Likić je pravi dokaz toga i ja jedva čekam da ga upoznate i verujem da ćete uživati. Željko, hvala što si izdvojio vreme da budeš moj nedeljni gost. Pa reci mi, da li bi mogao našim slušalcima da približiš malo svoju životnu priču i šta se to zapravo desilo? Hvala tebi na pozivu, pozdrav svim tvojim gledaocima. Pa moja životna priča je onako jedna specifična priča gde sam 26 godina živeo normalnim životom i posle 26 godina došlo je do povrede na radu. Bavio sam se građevinskom limarijom, pao sam sa merdevina 7 metara visine i slomio kičmu. Od tog dana sam korisnik invalidskih kolica, nakon čega sam 10 meseci proveo na rehabilitaciji i posle rehabilitacije nastavio da živim. Da li si se možda plašio osude okoline, prijatelja, ne suštinski porodice, jer jel te nekako podrazumevamo da nas porodica prihvata kakvi god da smo, ali da li si možda mislio da te prijatelji neće ponovo prihvatiti, da će se nešto promeniti u vašem odnosu? Nisam imao takvo mišljenje, prosto sam osjećao da su svi ljudi iz mog okruženja ostali uz mene, da su mi pružili podršku, što je jako bitna stvar. Naravno, ne mogu da kažem za sve da su bili tu, bilo je i onih ljudi koji su, da tako kažemo, sažaljevali situaciju i govorili jao jadan. Uvek sam nakon povreda gledao da te ljude ne eliminišem iz života, nego prosto malo da ih odaljim, da ih distanciram od sebe, jer prosto mi nisu potrebni ljudi sa takvom vrstom energije. Potrebni su mi ljudi u okruženju koji će mi davati podršku, koji će me podržavati u mojim nekim mišljenjima, stavovima i na tom mom putu kojim ja idem i reći, bravo, radiš dobru stvar. Naravno, kada uradim dobru stvar. Ti ljudi koji su uz mene, oni će mi reći kada pogrešim, pa će mi reći, vidi, tu si pogrešio, onda ja treba da kažem, hvala ti što me podržavaš i ukazuješ na moje greške. Jel umeš da prihvatiš kritiku? Naravno. Kao što umem, mislim, ako ne umemo da prihvatimo kritiku, onda ne trebamo dobijati ni pohvale. Sport je izuzetno važan segment tvog života. Ti si odabrao da to bude košarka u kolicima. Ispričaj nam kako je došlo do te košarke u kolicima, na koji način te je promenila, na koji način je promenila tvoju percepciju života i šta ti je sve donela što možda pre nisi imao? Pa, još dok sam bio na rehabilitaciji, posetio me jako poznati doktor koji je i član Paraolimpijskog komiteta, gde me pitao o mojim sportskim aktivnostima pre povrede. Ja sam mu rekao da sam se bavio rukometom i odbojkom kao klinac u osnovnoj školi, gde mi on predložio da se bavim atletikom, nekom od bacačkih disciplina. Koplje, disk, kugla. Ja sam to pogledao malo na YouTube-u, video kako to sve izgleda. Jedan dan sam imao posetu, došao mi je drugar u posetu koji je osoba sa invaliditetom i rekao mi je, pa ima, znaš, na Košutnjaku košarka u kolicima. I ja sam onda istraživao na YouTube-u kako izgleda ta košarka u kolicima, pogledao sam utakmicu, čini mi se da je to bila utakmica između Velike Britanije i Amerike, neke paraolimpijske igre da su bile. I to se meni svidalo, ja sam uvijek bio neki, da kažemo, adrenalinski zavisnik, uvek sam bio u akciji, u pokretu, a nekako ta atletika mi je delovalo statično, dok naprotiv košarka u kolicima je jako dinamičan sport, jako brz sport, jako atraktivan i popularan sport u svetu osoba sa invaliditetom i ja odlučim
da probam košarku u klincima. I kada sam otišao na Košutnjak, prvi put, taj kada sam seo u sportska kolica, kada sam pogurao sportska kolica, imao kontakt sa loptom, šutnuo na koš, ja se zaljubio u košarku u kolicima. Zato ono kako kažu, ušlo u krv i doviđenja. To je bio moj sami početak, zaljubljivanje u sport i ulazak u sport. I meni taj sport u životu nije samo sport. Sport u životu jedne osobe sa invaliditetom je i nekako produženi vid rehabilitacije, što nas održava fizički spremnima, jedna vrsta socijalizacije, upoznavanje novih ljudi, kako u zemlji, tako u regionu, Evropi, u svetu, upoznavanje novih kultura, gradova, mesta. To je jedno bogatstvo koje se ne može proceniti materijalno novcem. To je bogatstvo koje ima jednu posebnu vrednost, koja bi trebalo da ima jednu posebnu vrednost u životima svih ljudi. Ta mogućnost da upoznajemo ljude iz različitog kraja sveta, da putujemo, da se družimo, da delimo iskustva sa osobama sa invaliditetom sličnim ili različitim vrstom invaliditeta, da čujemo njihove mišljenje, njihova iskustva, pokupimo neke savete, neke ideje uzmemo, ukrademo nešto, u smislu ne da se ukrade fizički, nego gledamo kako neko ko je sličan nama, kako funkcioniše, kako radi, pa možda bi ja mogao ovako da pravim. To su sve neke stvari koje znače u samom razvoju života osobe sa invaliditetom i kretanja tim putem koji imamo ispred sebe za ceo život. Tebe je košarka u kolicima odvela van granica naše zemlje. Ti trenutno treniraš u Nemačkoj i Italiji, pa reci nam kako je došlo do tog odlaska nadalje i kako sad, kako ti se čini, kako ti se sviđa, kako si se privikao tamo? Moja košarkaška karijera je krenula iz Bosne. Nakon toga sam otišao 2 sezone da igram u Nemačku. Kako sam dospeo tamo na preporuku jednog drugara iz Splita, a naravno kada sam krenuo ovde da treniram košarku u kolicima, videli su potencijal u meni i samo su mi govorili par kolega sa treninga, mojih saigrača, govorili su mi ako želiš da uspeš u ovom sportu, morat ćeš malo i individualno da radiš na sebi, gde sam ja se aktivirao, individualno radio treninge sa personalnim trenerima i tako došao do tog nivoa da mogu da odem u Nemačku. Odigrao 2 sezone u Nemačkoj, sada sam 4. sezona u Italiji, tako da smatram za moju karijeru kao jedna uspešna karijera sportiste koji se ne bavi toliko dugo tim sportom, a pritom pre povrede nisam nikad igrao košarku. Tako da to je za mene bilo jedno potpuno novo poglavlje u životu. Mogu se pohvaliti sa 3 učešća na evropskim prvenstvima sa reprezentacijom, gde sam na prvom učešću sa reprezentacijom osvojio 2. mesto u C diviziji, osvojili smo srebrnu medalju, plasirali su u B diviziju, viši rang, nakon toga 2 evropska prvenstva u B diviziji, tako da slobodno mogu da kažem da je jedna lepa karijera za tako kratak period. Naravno, sve je to proizvod jednog mukotrpnog rada, truda, zalaganja i odricanja. Jer neki stvari moramo da se odreknemo da bismo došli do nekog uspeha. Zanima me da li si se možda u bilo kom periodu tog procesa plašio da nikad više možda nećeš poznati istinsku sreću upravo zato što sada imaš invaliditet? Ne, nisam se plašio toga. Sreća nije da li smo osobe sa invaliditetom ili nismo. Naš invaliditet nije naš identitet. Naš identitet je ono što mi pravimo u životu, šta stvaramo u životu i šta doprinosimo u životu. Svaki čovek bi trebao da bude motivisan nečim da ostvari neki cilj koji sebi zadaje, koji će ga činiti srećnim. Kada je čovek srećan, sam sa sobom, srećni su ljudi oko njega. Samim tim ima veću podršku. Ako čovek nije srećan sam sa sobom, neusaglašen, to će se osetiti i u okolini, gde ljudi neće davati podršku za sve ono što nam je potrebno. Podrška je jako bitna. Dakle, svaki ciljevi koji sebi zadajemo, neki motiv da pređemo neki stepenik više i kada dostignemo taj neki cilj, mi smo srećni. Dakle,
opet ponavljam, nije sreća to da li smo u kolicima ili nismo. Sreća je ono što nam je unutra. Da li smo ostvarili ono što smo želeli? Jesmo. Srećan sam zbog toga. Objasni nam kako izgleda biti osoba s invaliditetom u Nemačkoj i Italiji. Šta to ljudi koji možda fizički nisu potpuno zdravi imaju izvan granice naše zemlje, a šta ovde nema? Na koji način se tretiraju, na koji način se gledaju? Da li su isto manje više osobe drugog reda kao i u našoj zemlji ili su potpuno punopravni i ravnopravni građani? Kako prosto ljudi gledaju na njih? Napravim tu paralelu sa Srbijom. Pa, nažalost, još uvek postoji ta razlika kod nas u Srbiji i u Evropi. U Nemačkoj je to neko, da kažemo, prvo iskustvo van granica Balkana. Da kažemo, na Balkanu je sve manje više isto. Ali u Nemačkoj sam bio u jednom gradu koji je najstariji grad u Nemačkoj, zove se Trier. I kada sam prvi put otišao da šetam tim gradom kroz centar, ja sam bio u šoku, ja sam bio fasciniran koliko sam ja osoba sa invaliditetom u stvari video u tom malom gradu. Što muško, što žensko, staro, mlado, u električnim kolicima, manuelnim, sa štakama, slepi, neverovatno koliko je osoba sa invaliditetom se kreće kroz grad. Zašto? Zato što im je sve dostupno. Zato što im je sve pristupačno, nemaju arhitektonskih barijera. Šta to znači? To znači da imaju slobodu kretanja svuda i mogu da, ako kažu idem da šetam gradom pa ću otići u taj restoran da jedem, oni znaju da će moći da uđu u taj restoran, znaju da u tom restoranu imaju pristupačan toalet za osobe sa invaliditetom, jer u Nemačkoj ne možete otvoriti restoran i dobiti dozvolu ako nemate toalet za osobe sa invaliditetom. Dakle, to su neke razlike koje su između Evrope i nas, mi još uvek zaostajemo za tim, ali se i kod nas radi na tome. Ne mogu da kažem da je danas situacija ista kao pre 10 godina, 15 ili 20, dosta stvari se promenilo. Pre 15-20 godina nismo imali trotoare i pešačke prelaze koji su bili pristupačni. Danas jesu, pa recimo imamo pristupačne restorane i toalete u tržnim centrima, u nekim boljim restoranima, ali i dalje treba raditi na tome. Treba omogućiti osobi sa invaliditetom da ima potpunu slobodu kretanja i pristupa svakom objektu. Ne mora to biti restoran, može biti muzej, može biti pozorište, bioskop. Ne moramo da pričamo sad o kafićima i restoranima. Pričamo o nekim drugim stvarima. Dakle, svaki muzej, bioskop, pozorište, svaki objekat mora biti pristupačan za osobe sa invaliditetom. Znači, ne smeju da postoje arhitektonske barijere. To su uradile države Zapada, Evrope. Dakle, omogućili su osobama sa invaliditetom da budu ravnopravni članovi društva, gde apsolutno ne postoji nikakva razlika između čoveka koji stoji, koji nema fizički nikakvih problema, i osobe koja je u kolicima. Ili slepa, ili gluvonema, ili sa štakama. Apsolutno ne postoji razlika. A koliko će možda potencijalno po tvojoj slobodnoj proceni biti potrebno da prođe vremena u našoj zemlji da bismo mi rekli da se približavamo tom nekom evropskom ili globalnom modelu pristupa i pogleda na osobe s invaliditetom? Jer smo stvarno i dalje poprilično svesni. Pa iz neke moje perspektive, iz nekog mog ugla gledanja, kao osoba sa invaliditetom korisnik invalidskih kolica, neće trebati još dugo vremena ako se nastavi raditi na tim nekim stvarima, tim arhitektonskim barijerama, preprekama da se eliminišu. Jako je bitno to što se u zadnje vreme osobe sa invaliditetom dosta uključuju u svakodnevni život i dešavanja u našem društvu, gde smo prepoznatljivi i vidljivi od strane naših sugrađana i sudržavljana. Tako da nekako osobe sa invaliditetom ulaze u taj normalan život i počinju da budu prihvaćeni kao ravnopravni članovi društva, što je jako bitno, što treba i nas, osobe sa invaliditetom, dodatno da motiviše. Pogledi na osobe sa invaliditetom danas su za nijansu bolje nego što su bile. Ja sam imao jedno, mogu tako da kažem, ružno iskustvo nekoliko godina ranije kada sam u Knez Mihajlovu ispred tržnog centra Rajića imao jednu situaciju koja je bila jako neprijatna za mene. Neko dešavanje je bilo, ne mogu tačno da se setim povodom čega, neke drvene kućice su bile tuda postavljene sa nekim slatkišima i šta ja znam, i majka je šetala sa dvoje dece i dečak je nekih 4-5 godina imao
I on me je sve vreme gledao onako, dete je bilo iznenađeno, imalo je neki osmeh na licu i dete me je gledalo radoznalo. Verovatno nikada tada nije imalo susret s osobom s invaliditetom i zato nam kada je povukla, mama, a šta je to? I majka kada se okrenula, kada videla mene u kolicima, a ja sa osmehom gledam u to dete, i radujem se što je dete mene primetilo. Njegova majka uzima glavu i okreće i kaže, nemoj to da gledaš. To je bio jedan šok za mene. Ja sam rekao, gospođo, zašto to radite? Nemojte sklanjati glavu detetu, objasnite detetu šta je to. Danas sutra će dete možda u vrtiću ili školi imati osobu s invaliditetom koji će trebati pomoć i razumevanje i podrška. Vaspitajte dete kako treba. Niko od nas nije želao da budemo osoba s invaliditetom. To su stvari koje su nas zadesile u životu. Jer nismo svesni šta sekunda može da promeni. Da li fizička povreda, saobraćajna nesreća ili bolest. Nikad se ne zna šta nas čeka. Ja imam sestrića koji odrasta sa mnom, on će u januaru napuniti 4 godine. To je dete koje od kad zna za sebe odrasta sa osobom sa invaliditetom. U kolicima. I on sada kada ode u grad sa mamom i tatom i kada vidi nekog u kolicima, mama, evo ima ista kolice kao Žeže. Tako da moramo malo i poraditi na tome da nije to neka školska edukacija, ali to je vaspitanje kućno, da znamo da vaspitavamo našu decu i bližnje, da su osobe sa invaliditetom ljudi koji trebaju da se sreću na ulici, prema kojima treba da se ima zdrav pristup, normalan pristup, da ne budu potiskivani na stranu. Jer prosto mi to ne zaslužujemo, mi smo ravnopravni članovi društva, ja ću uvek to govoriti. Sviđa mi se ta optimistična nota koju si uneo i žela bih da tako i privedemo kraju. Zanima me kakvi su tvoji planovi za dalje i neke novogodišnje želje? Da li možda planiš neko putovanje ili odmor? Pa za sada moji planovi su da se što brže i što bolje oporavim nakon povrede koje sam imao da bi se vratio klubu i sportskim obavezama. Nadam se da neće trebati toliko dugo vremena za oporavak, ali opet moram biti svestan da oporavak mora biti dobar i kvalitetan jer meni ruke trebaju za ceo život. A za novu godinu želim svima nama da budemo srećni, voljeni, uspešni i da u novoj godini se osjećamo bar za 1% bolje i sigurnije i bezbednije u ovom društvu oko nas. Hvala najlepše, Željko, što si bio moj ovonedeljni gost, a hvala i vama, poštovani slušaoci, i vidimo se naredne nedelje.